Stevan Mojsilović, pred vami je tekma v Mariboru z vodilnim moštvom lige. Vedno ste rekli, da so to najlepše tekme. Pa radujem se, jedva čekam što dolaze ta utakmica, ali to jesu najlepše utakmice. Idemo klubu koji je ubedljivo najbolji u Sloveniji, klubu koji ima dve ekipe i kad bi im dozvolili da se takmiče njihov prvi i drugi tim, oni bi jedni drugima bili najveći konkurenti za osvajanje titule. Idemo na kraju krajeva kod najboljeg trenera lige, gospodina Milanića, legende slovenačkog fudbala, mog kolege. Drago mi je da mogu da se sretnem sa njim, da mu i neka pitanja postavim, da malo razmenimo mišljenja. Drago mi je da ćemo biti to veče svi mi deo evropskog fudbala. Maribor je pokazao da je već u društvu te evropske lige, ako ne lige prvaka, ali evropske lige svakako. Idemo na to mesto gde su i takvi velikani gostovali kao Panathinaikos, Lazio, Tottenham. Idemo da vidimo gde smo, kao što su oni, na primjer, videli protiv njih, gde su u Evropi, a mi da vidimo gde smo u Sloveniji, ne kojim putem treba, ali mi imamo drugu koncepciju, oni idu na svoj način, mi idemo na način mlade ekipe razvoja, ali kad se sve to sabere, znači imamo jako puno zadovoljstva da to veče budemo, znači da se osjećamo i malo više i malo bolje nego što realno trenutno vredimo, da budemo u društvu velikana slovenačkog fudbala i da nam to imponuje, a to znači da se obrijemo, da ne budemo ovakvi, da se lepo obučemo, da se nameste frizure, da igrači dođu nasmejani, veseli, da se raduju tome i da smo dužni da tim našim domaćinima, koji su već deo evropske, da tako kažem, elite, da im se prikažemo kao pravi gosti, odnosno gosti u najboljem svetlu koje mi možemo da pružimo to veče. Na uvodnih dveh tekmah sezone, v Domžalah 2-2, v Mariboru, lahko rečemo nesrečen poraz v tako rekoč zadnji minuti. Blizu ste bili Mariboru na uvodnih dveh dvobojih. Ma nema nesrećnog poraza kad igrate protiv Maribora, znači u startu se zna i svuda je da se očekuje pobjeda Maribora u subotu. Mi nemamo tu šta da izgubimo, ali naravno da idemo sa željom da odigramo najbolje i kad već poredite te dve utakmice, mislim da smo ostavili dobar utisak i u Mariboru, u avgustu mesecu prošle godine, a u novembru ovde ostavili zaista odličan utisak protiv Maribora i sa te strane mi smo napredovali mereći se sa velikanom. Zadatak za ovu utakmicu jeste da probamo da odigramo još bolje, da ostavimo još bolji utisak ovog puta u Mariboru u odnosu na ono što je bilo i u Mariboru i ovde u Domžalama. Na koji način? Pa tako što ćemo probati da još lepše igramo, još tečnije i da onaj naš posed lopte koji smo popravili, da to demonstriramo i onoj publici probirljivoj koja je navikla na dobar nogomet u Ljudskom vrtu i da na kraju ljudi koji dođu u Maribor znaju da trebaju da dođu u subotu uveče, jer dolaze Domžale koje hoće da igraju fudbal sa njihovim ljubičastim tamo ljubimcima. Kakšno je stanje v ekipi? Vemo, Erik Janža je kaznovan. V ponedeljek prijateljske tekme niste odigrala Zec, Vidmar. Kakšno je stanje? Stanje je odlično. Povrede su sastavni deo. Nažalost, nama će jako puno nedostajati pre svega Darko Zec, koji je bio naš glavni igrač, organizator i centralna figura ove utakmice prve u prvom kolu, ali mi moramo bez njega. Utakmica koju nismo igrali u Kranju je donela to da Janža mora da pauzira zbog kartona, nije ih očistio tamo i on je neko ko je već dokazan, ali upravo ta utakmica koju spominjete u ponedeljak je donela nekoliko jako dobrih stvari. Imali smo, ne samo što su svi igrali, imali smo jedan izuzetno visok ritam, najjači do sad ove godine, 2013. od kad smo počeli pripreme. U jednom momentu elementu igre smo demonstrirali nešto i neka to bude naše iznenađenje, nešto što ne viđate na utakmicama Lige prvaka, jer niko ne igra na taj način. Naravno, poredim samo elemenata, ne način izvođenja, ali se to nije vidjelo na utakmicama Lige prvaka. Znači, jako sam zadovoljan tom utakmicom, a igrači sa svoje strane su mi opet poslali jasnu poruku, svi oni na toj utakmici, kako su igrali, da im je svima stalo da igraju protiv Maribora, da imaju onu ambiciju koju mi tražimo od njih, jer upravo kad sam spominjao koncept, rekao sam da smo mi na neki način zasadili ili još uvek sadimo ili još uvek vršimo selekciju našeg mladog fudbalskog voćnjaka, pa je sad upravo prilika, kao što je utakmica protiv Olimpije ili utakmice protiv Maribora pre svega su prilike da proverite kako stojete sad vaše mlade fudbalske sadnice, imali tu još nekog trulog materijala, imali neke sadnice koja će da bude manje rodna pa da to zamenimo, mislim u fudbalskom naravno smislu, pa upravo sa nestrpljenjem očekujemo i ja i ljudi koji vode ovaj klub da vidimo kako će ova naša ekipa da polaže neki sad svoj ispit u trećem semestru našeg
fakulteta prve godine od ove moje 4 koje će biti ili u 3. ovom krugu kad igramo protiv Maribora, ovo je najznačajniji ispit, da vidimo dokle smo stigli, da vidimo na koga možemo da računamo u perspektivi, da već kroz ovakve utakmice, pre svega ovakve sa najjačima, vršimo neku selekciju, znamo na koga možemo da planiramo, da vidimo šta je to naše blago i da vidimo na kraju krajeva koja su to stabla koja će najviše da rađaju. Pa sad koliko imaju godina. Naravno mi očekujemo kao, ako se vi gospodine Grega bavite voćarstvom, dolazite sa sela, u 3., 4. godini tek počinje puni rod, pa tako i mi očekujemo. Evo dolazi proleće, znači treba strpljenja. Treba puno strpljenja za ove mlade igrače, ali ne samo da prođe vreme, oni moraju da daju uvek sve od sebe najbolje. Dolazi proleće, jedva čekamo da vidimo ove zelene terene i da trava malo zazeleni, ali to ne znači da će trava brže da raste ako uzmemo pa je vučemo. Neće brže da raste, tako i s ovim našim, pre svega, mladim igračima. Ali sa druge strane, da ne bude sad ovo opširna priča, sa druge strane od mladih igrača se očekuje da imaju puno ambicija, da ne znaju za strah, da respektuju protivnika, da sa druge strane ne zarezuju nikoga ili veruju u sebe, to mladost nosi neku nadobudnost, mladost mora nosi energiju, mladost mora nosi jednu strast, vrelu krv i mora da nosi isto onoliko, a ja očekujem jednog dana to bude i više nego što ja verujem da mladi ljudi veruju da je sve moguće, da mogu da menjaju svet, da su čuda moguće, da mogu da menjaju ovaj fudbalski svet u Sloveniji, da mogu da pruže nešto novo, tako radimo, tako se pripremamo i onda sa tom jednom iskrom u očima i sa tom jednom željom da jedva čekaju utakmicu, sa tom jednom onako fanatičnom zanesenošću fudbalom mora budu fudbalski zanesenjaci, da sve daju za fudbal. Tako hoće da izađu na teren, to onda znači da su hrabri, da igraju ono što znaju, da igraju ono koliko mogu, porede se sa najboljima i znamo da na kraju krajeva idemo ljudima, gospodin Zahović, isto legenda i evropskog, a da ne pričamo o slovenačkom fudbalu, gospodin Milanić, jako puno ceni naš klub, cene ekipu, na ovaj način javno su nekoliko puta to isticali kako igramo, znam da lično cene i moj rad i onda znači idemo kod fudbalskih prijatelja, ali kod nekog ko će da merodavno možda kaže posle utakmice, vidite, vi ste, boga mi, u ovoj stvari napredovali. Jesmo mi suparnici, ali kad se sve to sabere, evo vidite, ja jedva čekam, cupkam, jedva čekam da počne utakmica i da se igramo fudbala tamo sa njima. Morda še beseda o enem sadežu, ki ste jih omenjali. Žiga Kovs je izpustil večino priprav, sedaj je proti Triglavu odigral prvi polčas. Kako daleč je on s pripravljenostjo? Pa ekipa je bitna i za njega isto važi ovo što sam rekao, odigrao je 45 minuta odlično u visokom ritmu, ali ovo su utakmice kad igrate ako treba i posle mesec dana pauze, kad molite trenera da vas pusti, da kažete daću sve od sebe, hoću da se prikažem, tamo su svetla glavne pozornice, pored Stožica, tamo su svetla glavne pozornice u slovenačkom fudbalu, na toj pozornici treba da pokažete svoju najbolju ulogu, odnosno najbolje da odigrate što možete. Mi smo tamo, kažem, opet igrali u dobrom izdanju, u Stožicama smo oba puta pobedili, znači ponovo idemo na tu pozornicu i to je dosta što se tiče te dve najveće pozornice slovenačkog fudbala za ovu godinu. Hajde da odglumimo naše uloge, ono što radimo na najlepši mogući način, da zaslužimo aplauz na otvorenoj sceni, a rezultat kao rezultat, vidite ga ne spominjemo, dovoljno je sve ovo ako se uradi dobro, onda i ta lopta posluša, pa nekad možda i uđe kad nije trebala, a ja se nadam da smo mi kadri da isprovociramo sreću, da isprovociramo dobru fudbalsku sudbinu na toj utakmici i da jednostavno lopta uđe u gol, neće da uđe u gol Handanovića, jer on nažalost ne brani, ali se isto nadam da kolega Milanić neće staviti na gol ni Fajić, jer Fajić izvanredno brani i vidjeli ste, evo kad to spominjem, da Maribor, odnosno moj kolega Milanić promoviše ili ima šansu da promoviše, ali verujem da to nije uradio slučajno, fudbal sa 11 igrača u polju. Oni su igrali sa 10, morali su, ali boga mi ako stavi Fajića i sve ostali igrači da igraju, oni će igrati sa 11 igrača i to je još jedan ovako presedan i onako nešto što me tera na razmišljanje, pa ću pitati Darka kako, na koji način, ili imam neke konkretne ideje u nekoj moje budućoj karijeri. Ozbiljan sam kad to kažem. Hvala lepa, srečno. Hvala i vama.